Ako veruješ u uspeh, i drugi će verovati u tebe. Budi odlučan. Hrabro idi ka svom cilju. Pokaži da znaš šta radiš. Svima stavi do znanja do čega ti je stalo. Čini dobro, na ponos pokolenjima. Koračaj kroz život ne ponizno, uzvišeno. Budi uzor, sledit će te. Spojit ćeš hiljade srca u isti ritam, u huk koji nezaustavljivo nosi. Gazi. Budi svoj, istrajan. Budi... Jednim srcem za naš radnički.